Ovo je selo gastarbajtera, znači radnika koji gostuju, gastarbajter. Međutim, ti ljudi mahom, kada počnu da gostuju negde u nekoj zemlji i da rade, ostanu tamo do penzije. Tako je i ova kuća, ovo veoma bogato imanje, nastalo kapitalom iz Švajcarske. Dakle, ova familija je dočekala penziju u toj, možda sada možemo reći, najrazvijenijoj zemlji koja nije članica Evropske unije. Dakle, ovi ljudi, ovi časni, pošteni, vredni ljudi, su radili do penzije u Švajcarskoj i stekli su ovo porodično imanje, obnovili ga, iz pepela podigli i napravili čitavo jedno bogatstvo. To je poljoprivredno imanje i oni su ljudi sada iz, da kažemo, hobija bave, eto, imaju i plastenik, pa onda se bave malo i cvećarstvom, ovo je njihova prijateljica, zdravo! Onda imaju tako svakakvih uređaja, kamionče, pa imaju jedan džip. Onda sve ove, naravno, uređaje koji su potrebni za neku priču radnu, da se nešto pravi, da se nešto popravi i tako dalje. Imaju automobila, hvala Bogu, nekoliko, sve je to stiglo iz Švajcarske i sve je to bogatstvo koje je poštenim radom zarađeno u toj zemlji. Zdravo. Zdravo. Ja sam Zoran. Ja sam Živosluka. Kad ste vi otišli u Švajcarsku? Pre 30 godina. Kako je tad bilo ovde na selu pre 30 godina? Čega se sećate? Pa sećam se bede, bili smo, nismo tako bili da smo im ko sad raskušni. Šta je to značilo beda? Pa, je li bio asfalt u selu? Pa dobro, bio je onda, ali nije bilo tako ko sad. Nisu imali to mogućno kao sada. Sad jeste imali traktor? Imali smo traktor. Pa šta onda nije valjalo? Pa nije valjao život, nismo imali pare. Nismo tako luksuzno živeli, kao sad što luksuzno živimo. A kad ste otišli... Sve na dugme. Sve na dugme. Sve na dugme sad. I vrata kapija. I vrata i mašina i sve živo. Sve na dugme otvaramo. Aha, kažite mi, šta ste radili u Švajcarskoj? Šta sam radila? Šta nisam radila, možda pitaš. Dobro, niste bili direktor aerodroma. Nisam direktor aerodroma, sam radila... Sigurno svakaj, u nekoj fabrici. U fabrike. Čega? U fabriku kafe, u fabriku mašina kafe. Radila sam i drugu fabriku, smo radili konac, smo motali tekstilnu firmu. Lepa je Švajcarska. Lepa, super. Lepa zemlja. Pa super. Ja te podsjećala malo na naš kraj. Ma kako da nije. Ovaj tamo kraj. Brda, brda. Brda, tamo, kao brda. Naš ovaj vlaški kraj ovamo. Kao vlaški kraj ovamo, kad uvatiš krivaču ovo. Da bome, što kažu, homoljski. Homoljski. Homoljski motivi. E, to je. A recite mi, je li bilo puno stranaca kad ste vi otišli? Pa bilo je onda, kako nije bilo. Bilo je kamara. Kakvi su Srbi radnici? Kako su Srbi radnici? Pa kako, eto kako, kako kuj. Je li ima puno Albanaca u Švajcarskoj? Oho, pa samo oni. A jeste dobri sa njima? Pa dobro, sa svima smo dobri, nismo se... Ko si dobar čovjek, ti dobri, oni prema tebe. Ko nisi dobar čovjek, oni s tobom nisu dobri. Kaže da su najbogatiji naši gastarbajteri iz Švajcarske. Kolika je plata tamo jednog radnika u fabrici? Pa kako, zavisi koga. Naprimer, eto taj što... Po 2,5 do 3 hiljade ljudi imaju po 6 hiljada, po 7 hiljada. Franaka. Franaka. To je oko 6-7 hiljada evra skoro. E, tako. Po, skoro. Tako. Žene nisu toliko. Do 3 hiljade. 3 hiljade. 3,5 hiljade do... I čovek da ima 6? To je 10 hiljada. 10 hiljada... To je 9 hiljada evra. 9 hiljada evra. E, može se živiti s tim parom? Pa kako ne može? Sad tu ima penzija, sad živimo od penzije. Švajcarski penzije. Švajcarske. Pa to nema bolje. Pa nema, živimo ja i moji šaci kod dva druga. Živimo luksuzno, Grdište, Požarevac, Rabrovo, sreda Rabrovo, Grdište. To su pijačni dani. Pijačni dani, bubljaci, teraj. Ti ideš jednu penziju, uživaš. Eto, srećno onda, vidim srećno. Da ste prošli koronu. Ma, dobro. Ma koronu smo prošli dobro, radili smo, nismo se bojali, išli smo sud. Eto, hvala puno.